Šta čeka naše učesnike u prvom challenge-u? Wow, je li to limunada? Oho, izgleda da baka jedva čeka da počne da sprema. Počinje da seče limun na klinove. Ovako. Stavlja ih u veliku čašu, malo šećera. Jao, lakše malo, bako. Šta su vam ovi limuni uradili? Smirite se, sve je u redu. Dodajemo gaziranu vodu. Odlično, sad mešamo. Malo leda i nana. Svaka čast, bako. Sad je red na šefa. Sad ću vam pokazati kako se pravi prava limunada. Taj recept sam ja smislila. Prvo treba iseći krastavac. Staviti ovako i baciti u čašu sa ledom. Jao, kakav miris. Sad dodajemo zeleni čaj. Obožavam ga. Zatim potrebno je iseći limetu. Treba nam jedan klin za limunadu i jedan za ukras. Ukrasit ću još krastavcem i svežom nanom. Savršeno. Wow, kako cool. Mislim da sam pretjerala sa sokom. Čekajte, to je dobra ideja. Sipamo sok u čašu. O da, to će mi trebati. Sad dodajem šećer, što slađe, to je bolje. A sad to sve mutim. Dobijenu mešavinu dodajem u naš sok. I mešam. Sad slatki sirup. Sad je limunada još slađa i ukusnija. Na kraju je treba ukrasiti i to je to. Svaka čast, Jane. Pogledajte ovu limunadu. Mislim da će se Mary sigurno svidjeti. Ili će se joj možda više dopasti bakin recept. Ili možda neobična limunada od šefa. Jedva čekam da saznam. Hajde, probaj već, Mary. Prvo probaš šefovu limunadu. Šta? Izgleda da joj se uopšte nije dopao ukus. Nevjerovatno. Pa dobro, idemo dalje. Bakina limunada nije loša. Ostala je samo limunada, sestre. Da li će se dopasti Mary? Da, imamo pobednika. To je Jane. Čestitamo na zasluženoj pobedi. Wow, koliko proizvoda. I šta ćemo da spremamo? Riba. Oho. Sad ćemo da vidimo ko je najbolji u spremanju tog jela. Baka je odlučila da ne gubi vreme. Odmah uzima pača ribe i stavlja ga u tiganj. Okej, pokušat ću da ponovim za bakom. Uj, kakav miris. Dobro, može da prođe. Sad mogu da igram svoju omiljenu igricu. Vreme je da prevrnem svoju ribu. Malo soli. Sad biber. Divno, zadovoljna sam. Što? Izgleda da ovdje niko ne zna da sprema ribu. Sad ću ja vas naučiti. Za početak će nam trebati malo naranđe, malo začina i malo ulja. Ovako. U to sve treba umočiti ribu i ispržiti je. Jao, za malo da zaboravim. Sve to će nam također trebati. Da, divno. Stavljamo to u blender. Dodajemo malo soka od pomaranđe. Jao, a sad ću napraviti sos. Verujte mi, još niste probali nešto tako ukusno. U međuvremenu naša riba se dobro ispržila. Stavljamo je na tanjir. Sad moj omiljeni deo, serviranje. U mom restoranu služimo ribu baš tako. Sad limeta i sos. I na kraju malo zelenila. Savršeno. Devojko, jesi to odlučila da spališ sve ovdje? Moraš da paziš, Jane. Pogledaj u šta se pretvorila tvoja riba. Ali nemaš više vremena. Morat ćeš da poslužiš ovakvu ribu. Da, ovo uopšte ne izaziva apetit. Za razliku od bakinog jela, odlično je spremljeno. I konačno jelo šefa. Da, odmah se vidi da je ovu ribu spremao profesionalac. Šta će se Mary više dopasti? Saznaćemo sada. Odmah je stavila dislike Janinom jelu. Na redu je bakina riba. Veoma je ukusna. Ali čekaj, Mary, još nisi probala šefino jelo? Jao, izgleda da Mary ne voli hranu iz restorana. Izvinite, šefe, ali ovog puta je Mary izabrala bakino jelo. Vreme za treći zadatak. Da vidimo. Kolač. Ko je od naših učesnika najiskusniji pekar? Baka naravno zna mnogo o pecivu. Odmah počinje da sprema testo. Pogledajte tu brzinu. Oho. Odlično. Baka je stavila sve potrebne sastojke. Sad to sve treba umutiti. Baš je dobra u tome. I naravno trebaju kalupi za pecivo. Baš su lepi. Pažljivo sipa testo u kalupe. Ovako. Ostaje samo da stavi kolače u rernu. Odlično. Svaka čast, bako.
Sad samo treba sačekati. O, šta radi šef? Izgleda da je njeno testo skoro gotovo. Sad stavlja bobice. Oho, muti testo zajedno sa malinom. Baš lepo. Šta dalje, šefe? Sad trebaju kalupi. Sipa ovo prelepo crveno testo u veliki kalup i stavlja u rernu. Super. Wow, kako cool. A šta je kod mene? Baš je dosadno mutiti testo. Imam ideju. Skoro sam vidjela jedan lifehack. Evo ga. Pa to je genijalno. Da li ću stvarno moći tako lako da napravim kolač? I spašće tako dobro. Sad ću provjeriti. Idemo. Sad ćemo da vidimo da li će uspjeti taj lifehack. U mleko treba sipati malo kakao u prahu i čokoladnog sirupa. Dobijeno testo sipa se u čašu. Za ovaj recept rerna nije potrebna. Treba naći nešto drugo. Mikrotalasna. Super. Stavljamo čašu u mikrotalasnu i čekamo. O, a bakini kolači su već spremni. Izgledaju baš lepo. A kakav miris. Kolača stavlja na tanjir i posipa ih šećerom u prahu. Opa, i kolač šefa je već spreman. Vadimo ovog vrućeg lepotana. I naravno gde bez prelepog serviranja od šefa. Jao, koliko šlaga. Svaka čast, šefe. Oho, moj kolač je gotov. Nadam se da me ovaj lifehack neće izneveriti. Izgleda ukusno i miris je prijatan. Sigurna sam da će moja unuka napraviti pravi izbor. Moje kolače su najbolji. Odakle da počnem? Kolač u čaši? Čudno, ali izgleda prilično dobro. Pa ni nešto. Dobro, šta još imamo tu? Probat ću ove. Nisu loši, ali nisam ni oduševljena. Kakav veliki kolač. Jedva čekam da ga probam. Prelepo, da, ovaj kolač je definitivno najbolji. Kolač šefa je pobedio. Svaka čast. Oho, koliko proizvoda. Šta spremamo ovaj put? Supa? A koja je vaša omiljena supa? Pišite u komentarima i možda u sljedećem videu naši učesnici će spremiti vaše omiljeno jelo. Šef je ozbiljno preuzela kuvanje supe. Pogledajte koliko različitih sastojaka ima. Ali ni jedna supa se ne može napraviti bez vode, zar ne? Sad malo pavlake ulja. Odlično. Dodaje začine. Lakše malo. Izgleda da sastojci za ovu supu se nikad neće završiti. Sad još i škampi. A Jane se kao i uvek zabavlja. Hej, devojko, smiri se i počni da kuvaš. Baka je već isekla sve potrebno povrće. Wow, izgleda da nas čeka supa od pečuraka. Sigurno je sama skupljala te pečurke. Baš lepo. Dodaje pavlaku i muti to sve. Divno. Baka je napravila odličnu supu. Ali ništa nisam zapamtila. Mislim da treba staviti ovo. Ne, a možda ovo? Nije loše, ali treba nešto drugo. O, da, to mi treba. Sir. Ubacujem ga ovdje. Da, a sad mešam. Odlično mi ide. Ispada da praviti supu uopšte nije teško. Sad ću dodati malo šargarepe. Odlično. O, kakva zanimljiva stvar. Idemo. Super. Mislim da je moja supa spremna. Mogu je sipati u tanjir. Sama sam smislila taj recept. Šta misliš, bako? Vi ste diletanti. Ostao je završni dodir. Op. Čija supa će osvojiti Maryno srce? Supa Jane je baš neobična. Bakina supa od pečuraka izgleda divno. Ali nije ni supa šefa ništa gora. Na tebi je da odlučiš, Mary. Probat ću ovu. Miriše čudno. Uj, jesu to pečurke? Mrzim ih. Sljedeća supa. Šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. Ne, ni ova supa ne valja. Ostala je treća supa. Izgleda gadno, ali probat ću je. Oho, wow. Ovo je najbolja supa koju sam ikad jela. Oho, Jane, čestitamo ti. Veoma neočekivana pobjeda. Htjela da jedem, a dobila sam samo jednu picu. Šteta.
Jadna ti. Dobro je što sam ja dobila mnogo više. Ti? To još nisi vidjela moju kulu. Vidi, dobila sam najviše. Ova kula je skoro do neba. Ali prva je ona koja je imala najmanje sreće. Mislim, Dijana. Dosta, to uopšte nije smešno. I bez vas znam da ću prva da jedem. Drago mi je zbog toga. Iako imam samo jednu picu i dalje ukusna i topla. Gledajte kako se sir razvlači. Lepota. Oduševljena sam. Hej, pazi gde bacaš smeće. Ma kakve to veze ima? Bitno je da mi je ukusno. Prestani, dosta. Gotovo, iznervirala si me. Jesi li odlučila da bacaš kore u mene? Imam i ja za tebe. Dok vi ste smešni i samo mene niko ne dira. Uzgred, vreme je ja da pojedem svoju picu. O da, Dijana, upravo si, pizza je divna. Znam, smislila sam kako da je pojedem, a da ne isprljam ruke. Saviću je kao rolnu. Sad je ukusno i zgodno. Kako lepo jedeš. Pogledajte, sad ću da vam pokažem kako najbrže pojesti picu. Šta mislite? To je super, jel da? Wow, nisam mislila da toliko pice može stati u usta jedne osobe. Naravno da može. Šta više, ovako se može pojesti nekoliko pica za redom. Ja ovo nisam očekivala. Šta sad da radim? Ma daj, ne brini. Sad je sva tvoja pica postala naša. Moći ćemo da je probamo, zar to nije cool? Gde su moje pice? Zar vas nije sramota? Samo ste ih ukrali, lopove. Nemoj da se dereš. Jako smo gladni. Konačno je došlo vreme da ja probam svoju picu. Toliko dugo sam čekala to. Jao, kula se srušila. Tako je, ali to nije obična kula, već mnogo ukusna. O, kobasica je ostala. Samo jedan tik-tak i jednom bombonom se sigurno neću najesti. Ja imam celu kutiju. Vidiš šta je Dijana dobila? Da, pogledajte šta imam. Dobila sam najveće pakovanje tik-taka. To je tako cool. Ali prva jede Lili. Znam, moj tik-tak je sa ukusom kole, a Coca-Colu jako volim. Ukusno je, ali vrlo malo. Mary, sad je tvoj red. To, uvek sam spremna da pojedem nešto ukusno. Šta je to? Zašto bombone ne ispadaju? Hajde, brzo kod mene usta. Mary izgubila svoje bombone. Nije tačno. Neka su na stolu, ali i dalje se mogu jesti. Uvući ću ih kroz slamčicu. Oduševljena sam. Dijana, ostala si samo ti. Odlično, napokon mogu probati svoj tik-tak. Kako je ukusno? Oduševljena sam. Verujemo ti. Hoćeš možda i nama dati malo? Pogledaj koliko imaš. Da vam dam. Šta još? Tik-tak je predobar da bi ga nekome dala. Jao, tačno. Imam ideju kako da ukradem barem jednu kutiju od Dijane. Ako pružim ruku s ove strane, ona to sigurno neće primetiti. Mary, stavljaj ruku, sad ćemo jesti tik-tak. Hej, odakle vam tik-tak? A to su moje bombone. Gotovi ste. Pazite se, sad će biti slatka pucnjeva. Eto vam. Prestani, dosta. Molimo te. Znaćete kako da mi kradete slatkiše? Čekaj, pa ona puca u nas bombonama. Možemo ih hvatati ustima i jesti? Kako se odmah nisam setila toga?
To je genijalna ideja. Eto vam još. Jao, izgleda da nema više bombona. Šta sad da jedem? A mi smo siti. Hvala ti puno. Jao, šta će mi toliko belog luka? Razumete, ja sam dobila puno. Devojke, niste imali sreće. Dobro je što sam ja dobila najmanje. Ali i ti prva jedeš. Pa šta? Mislim da ću brzo završiti s tim. Samo treba da ga oljuštim. Ljuska ne sme da se jede. Jao, to si dobro izmislila. Nego šta ste mislili? Ostalo ga je samo pojesti. O ne, neću to da jedem. Jao, šteta što nisi vidjela svoje lice. Znaš šta ti može pomoći? Presa. Mislim da će ti tako biti lakše pojesti beli luk. Ajde, Lili, otvori usta. Pomoći ću ti i stedit ću ti beli luk pravo u tvoje usta. Neka, hvala, drugi put. Otvori usta. Ako ne otvoriš, ja ću ti pomoći. Ako ti se sviđa, je li ukosno? Ne, to je užasno. Ništa gore nisam jela u životu. Ups, izvinjavam se. Kakav smrad. Sad i mi moramo da mirišemo to. Lili, da ti ne smrdi iz usta kao iz kanalizacije, uzmi žvaku. Hvala, neće mi smetati. Da, pomogla je. Sad kao da nisam ni jela taj luk. Blago tebi, ti si već pojela beli luk, a ja tek moram. U stvari, što bi ga jela? On je tako lep. Biće mnogo bolje ako okačim na vrat i nosim ga kao ukras. Ne, po pravilima moraš ga pojesti. Hajde, prijatno. Nadala sam se da će vam se svidjeti ideja sa ogrlicom. Ti si jako zla, Dijana. Ali svejedno neću jesti beli luk. Imam bolju ideju. Da bih brzo očistila beli luk, treba ga staviti u čašu i dobro potresti. Tako će sva ljuska ostati tamo. I lako ću pojesti taj luk. Wow! Pogledajte, uspjela sam. Sad ga mogu probati. Fuj, da, Lili, slažem se, beli luk je veoma neprijatan. Osjećam se kao da sam pojela kantu za smeće. Upravo tako sad miriše u sobi. Ali nema veze, znam kako da se otarasim ovog mirisa. Osvježivač vazduha će nam pomoći. Ništa vam neće pomoći, sve dok mi smrdi uz usta. Prokletstvo, šta sad da radim? Tako je, a ako su tvoje usta kriva, onda moram njih poprskati. Eto ti. To je to, nema više osvježivača. Dobro, miris je nestao. Tako je, ne osjećam se više na beli luk, ali ukus je bio grozan. Dijana, sad je tvoj red da jedeš. Devojke, molim vas, mogu li da ne jedem to? Ne možeš, jedi, verujem u tebe. Nadam se da neću povratiti. Za sad se može podneti. Ipak sam jaka devojka, moram izdržati. Kakav užas. Odvratno je. Jao, pogledaj, jede ga sa ljuskom. Svaka čast. Ostalo je još malo. Moram izdržati. Pazi, gledaj gdje bacaš to. Sve ti pravo u nas. Baš me briga. Brine me samo što mi sad smrdi iz usta kao iz kante za smeće. Da, miris je užasan. Ali znam šta nam može pomoći. Moramo da začepimo izvor ovog mirisa i sve će biti u redu. Joj, ne mogu da dišem. U pomoć. Nadam se da je živa. Naravno da je živa. Samo što se one svestila od ovog smrada. Dobro, samo živa sam. Sve je u redu. Oprosti, Dijana. Kako lepo. Pitam se gdje smo. Verovatno je to naša hrana. Upravo si. Dobila sam jagode. Kako je zrela. Tako je, imala si sreće. Sad ja otvaram tanjir. Kakva lepa lizalica. Samo trenutak. Šta je to unutra? Liči na veliku bubašvabu. Onda je bolje da ti prva počneš. U redu.
Mogu li ja da probam? Nadam se da Ema neće ništa primetiti. Kako da neću? Vrati mi moju jagodu. Ne, hoću ja da je probam. Jao, ostala mi je samo peteljka. Tako ti je treba, Miranda. To su moje jagode i samo ću ih ja jesti. Kako lepo izgleda. Ipak ću uzeti malo. Ukusno. Zašto je moj tanjir prazan? Gde su sve jagode? Miranda, jesi to ti uradila? Ne laži. Morat ću da ti se osvetim. Otvori usta. Ali neću to da jedem. Morat ćeš. Kako si žestoka, Ema. Uj, gadno je gledati. Jesi li pojela sve do kraja? Ali tamo je bila buba švaba. O ne, potpuno sam zaboravila na nju. Mamice, u mojim je ustima. To je odvratno. Izgleda da je živa. Užas. Buba švaba trči u mom pravcu. Šta da radim? Eto ti, eto ti. Rekla sam ti da se ne približavaš. Ema, pogodila si. Čudno, ali ovdje nema ništa. Jao, evo je. Zašto si je bacila? Baš će direktno na nas. To je to, nigde nema. Varaš se, buba švaba je na tvojoj glavi. O ne, samo ne ovo. Spasit ću te, Ema, drži se. Imam ogromnu papuču. Kako boli. Hvala ti, Miranda. Izgleda da moj plan nije uspeo. Wow, nova hrana. Ja otvaram prva. Šta? Mala WC šolica? Izgleda super. Ali šta ćeš raditi sa njom? Nešto ću smisliti, ali prvo ti skini poklopac. Koliko gumenih očiju, super! Jo, blago tebi. Pa, vreme je da jedemo. Odakle početi? Počet ću od ovog koka. Šta to radiš, Ema? Prestani da se baviš glupostima. Ma daj, ne budi dosadna. Super, baš ukusno. Želim da nastavim. Na redu je drugo oko. Kako je mekano. Oduševljena sam. Sad me sigurno nećete zaustaviti. Hoćeš meni dati malo? Ne. Neće ni meni biti dovoljno. Tako si smešna, Ema. Usta su ti napunjena očima. I to još nije kraj. Ups, izgleda da sam omašila. Pošto si završila, spremna sam da vidim šta je u moje WC šoli. Vidim 2 lizalice. To je odlična vest. Miranda, bacala si mi omot pravo u lice, pazi. Vidim da je jako zauzeta svojom lizalicom, super. Šta to radiš, Ema? Ovo je moja lizalica. Samo sam htjela da je otvorim da bi mogla odmah da je pojedeš. Ne pokušavaj da me prevariš. Znam da lažeš. Zbog tebe sam zaboravila na WC šolju. Opa, šta je to? Liči na puskatave bombone. Da, to jesu one. Moram odmah da umočim lizalicu u njih. Izgleda super. Sigurna sam da će biti ukusno. O da, slatka karamela i kiseli prah se odlično slažu. Neću stati dok ne pojedem sve do kraja. Ja moram ovo da probam. Šta? Opet ti, Ema? Šta to radiš, Miranda? Prestani da me udaraš. Izvini, nisam htjela. Ne, dosadilo mi je to. Neću ti oprostiti. Upitnica. Mogu li ja prva pogledati jelo? Hvala, znala sam da ti neće smetati. Voćna Fanta, cool. Nikad takvu nisam probala. Otvori je brže. O ne, slomila sam nokat. Jadnica, daj da ti pomognem. Imam puno iskustva u otvaranju Fante. Vidiš, uspela sam. Miriše baš lepo. I ja sam poželjela da probam. Kako da ne? Daj mi to, to je moja Fanta. Miris je stvarno divan. Sigurna sam da je ukus još bolje. O da, sjajan je. Mogla bi i meni da častiš u znak zahvalnosti. Ali ako nećeš, sama ću dobiti ono što želim. Super, baš osvežavajuće. Odakle je ovdje slamka? Ema, opet ti? Čudno, zašto se Fanta ne lije? O, Miranda, zdravo, kako si? Kako si me dosadila već? Nadam se da će mi Fanta pomoći da se smirim. Ups, izvinjavam se. Tvoja limenka mi je odletela pravo u lice. Prestani da se ljutiš, otvaraj tanjir. Ovdje nema tanjira, samo neko crveno dugme. Šta da radim sa njim?
Ne znam, probaj da pritisneš. Šta se dešava? Ostavi! Radim sa hemijskim oružjem. Imam nešto za vas. Za mene? Ali ne treba mi ništa. Nažalost, niste pitani. Izvolite, dugme ću uzeti. Joj da, skoro sam zaboravio. Sad je ovdje zona pojačanog zračenja. Miranda, kako si? Jesi li dobro? Doviđenja. To su najkiselije bombone na svijetu. Kakav užas. Nisam sigurna da ću moći da ih pojedem. Izgledaju strašno. Ma daj, pa to je cool. Moraš da doživiš novo osjećanja. Super. Izgleda da sam se džabe plašila. Hoćeš li me častiti? Žao mi, ali želim pojesti sve. Joj, kako je kiselo. Ali sviđa mi se. Izgledaš nekako zgužvano, ali i bukvalno. U redu, ja ću probati. Moram da osjetim to na sebi. Stvarno je kiselo. Super. A gdje su mi nestale bombone? Miranda, rekla sam ti da ću ih sama pojesti. Vrati, ništa nije ostalo. Izvini, nisam mogla da odolim. Sad žalim zbog toga. Hitno mi treba pokriće. Baš je kiselo, ne mogu da dotrpim. Sakrila sam se na vreme. 1, 2, 3, ti počinješ. Wow, pop candy i špric sa sirupom. Zadovoljna sam i mala sam sreće. Super, izgleda cool. Da vidimo šta je kod mene. Šta je to? Liči na mali kovčeg. To me plaši. Plašim se da zamislim šta je unutra. Hajde ja da počnem. Ne smem ispustiti ni kap. To, uhvatila sam, super. To je slatki sirup. A sad ću otvoriti pop candy. Sigurno će mi se isto svidjeti. Kako lepo svetli, nevjerovatno. Emma, gledaj svoje posla. To je moja hrana, nećeš je dobiti. Joj, uz tima mi je počeo vatromet. Super, osjećaj je mnogo dobar. Treba mi još bombona. Jao, cool. Baš neočekivan efekat. Pogledaj, Emma. Mislim da je vreme da te ugasim. Drži se, Miranda. Nadam se da će sirup pomoći. Hvala puno, Emma. Stigla si na vreme. Sad je red na tebe. Bolje da me nisi podsjećala na to. Plašim se. Bojim se da otvorim kutiju. Ide dim iz nje. Šta je to? Ne razumem ništa. Pogledaj bliže. Mislim da je to ljuti načas. Jao, jadna Emma, žao mi te. Kakva noćna mora. To je jako ljuto. Joj, gori mi jezik. Ali moraš pojesti sve, a ne samo liznuti. Izgleda da nemam izbora. Sad će nešto biti. Požar, već gori. Pomozi mi, Miranda. O ne, samo ne to. Ne gledaj u mom pravcu. Zaustavi to, molim te. Preklinjem te. Vratila sam se. Bar neka dobra vest. Hej, Miranda, gde si? Ovde. Oborila si me. Ne izgledaš baš dobro. A ni ti.